Gradska vlast i Policijska uprava Beograda u narednom periodu nastojaće da unaprede saradnju u oblastima tehničke opreme i ljudstva kako bi povećali nivo bezbednosti u prestonici, kaže predsednik Komisije za izradu strategije o bezbednosti Beograda Dejan Ranđić posle sastanka pripadnika Policijske uprave i članova radne grupe za izradu strategije za bezbednost u Beogradu. Prema rečima člana Gradskog veća Slobodana Šolevića, Beograd je jedan od najbezbednijih gradova upravo zahvaljujući dobroj saradnji svih nadležnih službi, a i u narednom periodu biće nastavljen na ta saradnja. Naš zajednički cilj da zajednički dalje radimo na unapređenju i njihove tehničke opremljenosti, ali i u sadejstvu sa gradskom upravom da pronalazimo nova rešenja koja će biti u funkciji i nadgradnji nivoa bezbednosti u Beogradu. Zajedničke akcije komunalne policije, zajedničke akcije interventne jedinice, zajedničke akcije inspekcijskih gradskih službi daju ovaj rezultat o kome govorim. A gost vesti je Dejan Ranđić, predsednik radne grupe za utvrđivanje prioriteta bezbednosti Komisije za izradu strategije o bezbednosti. Malo komplikovan naziv. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala. Evo, prvo pitanje. Dakle, komisija je i ta radna grupa formirana posle i zbog Parade ponosa. Posle tih nemira koji su se desili 10. oktobra, šta se u međuvremenu uradilo i šta se u međuvremenu promenilo? Da li je Beograd u međuvremenu postao bezbedniji? Pa, jako puno se uradilo i ono što je jako važno reći, to je jako puno će se uraditi. Upravo smo sada u ovom periodu u punom tempu rada. Danas smo imali prilike da razgovaramo sa načelnicima Policijske uprave grada Beograda i da dobijemo njih jako važne informacije koje već daju mnogo jasniju sliku i potencijalne predloge šta to može grad Beograd da uradi da bi pomogao Policijskoj upravi da oni mnogo efikasnije obavljaju taj posao. Navešu samo nekoliko primera sa tog današnjeg jako konstruktivnog i dugog razgovora koji smo imali. Jedan primer je unapređenje pomoći grada Beograda kada je u pitanju tehnička opremljenost Policijske uprave grada Beograda, bilo da je u pitanju nastavak sistema video nadzora u gradu Beogradu koji je jako dragocen za ove stvari. Već pomenuti danas i jučerašnji dan derbi koji bi bio možda mnogo efikasniji, problem bi bilo rešeno da postoje taj video nadzor, potom elementarna tehnička opremljenost Policijske uprave od računara pa nadalje, jer danas je 21. vek. Po nekim stvarima još smo možda i u 20. veku. Kada će oni dobiti svu tu tehniku na osnovu koje mogu da povećaju bezbednost? Ta tehnika već je počela da stiže, a na nama kao radnoj grupi je da predložimo i nekakav dodatni tempo. I ono što je, mislim da je jako važno reći gledalcima Studija B, to je da činjenica da jako postoji nizak stepen popunjenosti Policijske uprave grada Beograda kada je u pitanju oni obični policajci koji treba da se staraju o bezbednosti u zavisnosti od toga koja je uprava u pitanju popunjenosti od 40% do 70%. Ono što je takođe jako važno, to je da jako velik broj policajaca koji u Beogradu obavljaju taj posao nisu iz Beograda, već svakodnevno putuju neki po više stotina kilometara da bi radili taj posao i moramo napraviti nekakvu zajedničku akciju da podstaknemo mlade Beograđane da svoju budućnost i svoje buduće radno mesto vide u policiji u grada Beograda. Danas smo takođe imali sastanak i u Obrenovcu sa predstavnicima lokalne vlasti, jer želimo i kroz obilazak tih svih beogradskih opština, naročito oni koji su takozvane rubne beogradske opštine, da utvrdimo šta su to nekakve specifičnosti koje nosi svaka opština po na osobi. Imali smo prilike da čujemo šta je to slika bezbednosti u Obrenovcu, da se upoznamo sa tim koji su problemi sa narkomanijom koji tamo dobro, postoje. A koji je to neki rok kada ćemo moći prošetamo bezbedno, da se ne dešavaju stvari koje su se dešavale? To mislim da ne zavisi samo od nas, to zavisi od Policijske uprave i nekih drugih faktora. Postoji jasno definisan rok od 6 meseci, to je u prevodu do maja meseca ova radna grupa treba da obavi sve ove poslove koje smo započeli i da praktično Skupštini grada predloži listu konkretnih mera, bilo da su u pitanju kratkoročne mere, bilo da su u pitanju neke dugoročnije mere, kako da menjamo sliku bezbednosti. U narednom periodu imamo posete drugim beogradskim opštinama, osnovnim školama, Beogradskom centru BIA, potom razgovor sa predstavnicima gradske uprave, komunalne policije i mogu već sada da najavim da se polako
ali sigurno puni taj spisak konkretnih mera koje ćemo predložiti, bilo da je u pitanju edukacija, bilo da je u pitanju konkretna pomoć policijske uprave, bilo da je u pitanju ono što gradska uprava u budućem periodu može da uradi da bi unapredila sistem bezbednosti. Izveštavat ćemo o tome svakako. Hvala. Hvala što ste bili gost Studija B. Hvala vama. Dejan Ranđić, gost Studija B, bio predsednik Komisije za izradu bezbednosti.